To samo mogu vaterpolisti. Nisu se ni slegli utisci posle trijumfa na Evropskom prvenstvu u Budimpešti, a stiže još jedna zlatna medalja. Podmlađena vaterpolo reprezentacija je u Kazahstanu osvojila FIN kup. Tako su vaterpolisti ove godine osvojili i svetski kup, svetsku ligu i Evropsko prvenstvo. Naši gosti su braća Viktor i Strahinja Rašović i golman Stefan Živojinović, koji je proglašen za najbolje golmana FIN kupa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Prvo pitanje, da li ste odmorili? Pa ne baš. I nismo. Kada ste stigli? Koja je razlika veše Srbije-Kazahstan? 4 sata je razlika. Velika je ovaj razlika, ali evo, sad ovi smo tu, odmaramo malo, da izlazimo pomalo i tako. Uživamo u raspustu. U raspustu. Koliko će vam taj raspust trajati? Kada? Ovaj, meni 7-8 dana samo. Posle toga moram opet u klub da se javim na treninge, opet pripreme i tako sve iznova kreće. Vas dvojica, vaš raspust? Slično. Slično kao i sve. Zavisno od kluba do kluba. Neki su dobili malo veću pauzu, neki malo manju. Uglavnom tako, 7 do 10 dana. 7 do 10 dana. Nova reprezentacija, možemo slobodno reći, da je u finalu savladala starog rivala Mađarsku. Bilo je 7-7, ali ste pobedili na peterce. Kako vi opisujete ovaj meč? Mogu ja, pošto sam najstariji. Ajde, najstariji. Pa, iskreno, verovali smo u pobedu celu utakmicu i kada smo gubili dva razlike i kada je bilo teško, mislim da ova ekipa koja je nastupala sada za reprezentaciju, da ima jedan specifičan karakter i da kažem tu neku upornost i izdržljivost i ne padamo ni kada gubimo, ni kada vodimo sa velikom razlikom. Verovali smo da možemo do pobede. Nije sve išlo baš glatko kao što smo se nadali da kao što je trebalo da ide, ali eto, borili smo se do posljednjih sekundi i mislim da smo zasluženo osvojili prvo mesto. Zasluženo svakako. Malo pre smo razgovarali, pre nego što smo se sada direktno uključili u program, kažete da je bilo jako naporno. Zbog čega? Jes, bilo je naporno. Kao što smo pričali malo pre, imali smo utakmice svaki dan bez jednog dana pauze, pa na jednom takvom jakom svetskom takmičenju u FINA kupu, gde su rezultati imali velike momente i bio plasman na svetskom takmičenju. Kažem, nije bio lako, pogotovo i mi smo pristupali u sastavu posle bili tamo i osjećali smo imali možda u nekoj sredini da treba da nastavimo ono što su uradili naši drugovi pre nas u Budimpešti i pre toga godinama. I zbog toga svega nije bilo baš lako, ali eto, uspeli smo. Izneli smo sad taj teret i osvojili. Sad ću vas zamoliti, pošto im javljaju iz režije, ako neko ima od vas mobilni telefon, nije ga isključio da to učini slobodno sada, da bismo vas lepo čuli. Možda vam već signaliziraju da vas gledaju. Možda već dobijate mnoge poruke. Kada govorimo o meču protiv Mađarske, neki su možda i mislili da je utakmica već onako negdje izgubljena. Kako ste se hrabrili? Kako to izgleda? Kako je bilo? Pa bilo je, mislim, evo, ja mogu svoje utiske. Kada smo mi došli do finala, mislim, kao što i sami kažete, u startu Mađarska ima seniorski tim koji je prošle godine osvojio svetsko prvenstvo. A mi smo došli sa podmlađenom ekipom tamo i u samom startu smo mi bili kao outsider. Da. Ali kada je nekako počela utakmica, mi smo u samom startu verovali u nas, jer ako smo pobedili sve utakmice do sada i kad smo došli do tog čuvenog finala, što ne bi pobedili i to finale, te čuvene Mađare. Odlično. Od starih kolega učite naravno i kako igrati, ponašati se u bazenu. Od njih smo, možemo slobodno reći, mogli da naučimo i kakva je to sloga i koliko je uopšte to bitno da se dođe do ovakvih rezultata? Iskreno mislim da je to najbitnije za jedan tim. Da vlada dobra atmosfera, da nema nekih, kako da kažem, samo isticanje ili želja za samopromociju, nego da igramo jedni za drugog, jedan za drugog, da se borimo kao tim. I evo, mislim, mađarska reprezentacija, ako se gleda po imenima, na papiru su daleko i iskusniji i kvalitetniji od nas, ali eto, mislim da smo mi jednim timskim duhom i jednim zalaganjem nesvakidašnjim pokazali da uopšte nije bitno protiv koga igrate, nego kako igrate i kakva atmosfera u timu.
Koliko vam je značio uspeh naše reprezentacije u Budimpešti? Vi ste na početku priprema i znali li tako da ćete da nas predstavljate u finalu? Da, mi smo se spremali praktično za ovaj svetski kup. Kad su, da kažem, naši drugovi stari saigrači osvojili evropsko prvenstvo u Budimpešti, kao što sam rekao, na nama je bilo da vidimo možemo li mi da nastavimo da sledimo taj njihov niz ili ne možemo. I pokazali smo jedan karakter da možemo, što je sigurno dodatan uspeh posle evropskog prvenstva u Budimpešti i svetske lige u Dubaju, treća zlata protiv istog protivnika, što nije ni malo lako. A ni slučajno, možemo reći. Nije ni slučajno, zasluženo. Igre za reprezentaciju, igre za klubove, mladi ste, koliko je to naporno? Šta biste rekli vašim vršnjacima? Ili onima koji te kreću da se bave nekim sportom? Vršnjacima, pa ja uvek kažem da se upornost na kraju uvek ispleti. Evo, mi, nas trojica, već smo u bazenu skoro 20 godina. Mislim, skoro 20 godina. Evo, sam da smo tu, smo skoro na nekom vrhu, da kažem, naše karijere, na nekom vrhuncu, da tako nazovem. Jer ceo život smo dali u to, u sport, u treninge i tako da. I sad ubirate plodove. Da, da, da. Ubirat ćete ih još mnogo godina. Tek ćemo, nadam se. Ovaj pehar ovde nije pehar koji je ekipa osvojila. Nisu vam dali da ponesete pehar, šalim se, zadržali su ga. Ali je pehar koji pripada najboljem golmanu Fina Kupa, a to je naravno naš gost jutro Strahinja. Strahinja? Ne, Stefan. Stefan, izvini. Da li si očekivao ovako nešto? Pa iskreno nisam razmišljao o tome. Celo prvenstvo, čak i na pola takmičenja, neki novinari su mi prišli i rekli možda ćeš biti proglašen za najbolje golmana, dobro braniš. Ja sam samo rekao, to me apsolutno ne interesuje. Ako bude bilo super, mi idemo da osvojimo zlato. I samo sam razmišljao o tome i tokom utakmice mi uopšte nije prolazilo kroz glavu da li ću biti proglašen golman, da li neću. Naravno da prija, naravno da je podstrek za dalji rad, za dokazivanje, ali iskreno mnogo više mi prija što smo osvojili nego da smo recimo bili drugi, a da sam ja dobio priznanje. Ovo je recimo samo šlag na tortu. Presrećan sam i šta da kažem, lepo je biti proglašen za najbolji golman. Lepo je naravno biti i prvi, a i biti najbolji golman. Vas dvojica ste braća. Gde se bolje slažete, van bazena ili u bazenu? Dobro to radite u bazenu, to smo videli. Da, moguće da je bolje u bazenu. Nije ni kod kuće loše, ali ipak je u bazenu. Oni su malo skromni. Malo skromni. Evo treća osoba koja gleda sa strane, šta kaže? Pa mislim da se odlično slaže, da se drže zajedno. Odlično. Očekujemo olimpijsko zlato. Naša reprezentacija u waterpolu još od 1988. godine olimpijskim igrama nije osvojila. Da li je možda Rio šans? Ja se nadam. Ja se nadam da će naši napokon posle 20 kusur godina osvojiti napokon to čuveno olimpijsko zlato. Jer vrlo dobro znam koliko je vredna ta medalja, koliko je vredan taj uspeh za svakog sportistu. Ne samo za waterpolo, nego za olimpijska medalja. Da, olimpijska medalja je vrh svakog sportista. I kruna svega onoga, da, što ste dostigali. Da, mogu. Ja mislim da je ova ekipa trenutno koja nastupa za A reprezentaciju, da su sazreli, da imaju kvalitet. E sad vidjet ćemo, to su olimpijske igre, nikada se ne zna. Hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Bila mi je čast da vas ugostim ovde i celoj ekipi programa i meni. Napred, ja se nadam da ćemo se ovde vidjeti sa nekom novom medaljom. Pa nadamo se i mi. Dogovoreno. Trebalo bi tako da bude uskoro. Mnogo uspeha vam želim. Iskoristite ovih 8 do 10 dana da odmorite i da provedete to vreme na najbolji mogući način. Vas dvojica ne morate zajedno da budete. Odmorite jedan od drugog. Hvala još jednom i pozdravite ostale momke. Vi ostanite uz jutarnji program. Vidjet ćete šta se dešava na US Openu. Naša muzička gošća je Merima Njegovića.